prvi video na najgori. Čovjek im suje. Sam blizu Adi došao, ali sam uletio neke čuke, znači samo je žito oko mene. Evo tu je garaža. Odo, kako ide? Seksi. Seksi. Gledaj što se oko tam marinja pus mate, a? Buš!
Ti mat. Vidi, a? Jesu nove krpe? Jel? No. Jebe, ima. Šta? Oba dva. Ja. Display, tu su tečevi bogovi. To, ovo, to, ovo, drži ne da. Drži ne da, muzika. Boši nivo. Samo je znači, pa je. Tu je tu za nas. Ubi ga to. Jedinkom ga sad. Može, može. Ako ćeš kod, znači mora čitav kran, to je hvala. Svelko. Jel ima šta ovaj, kako se zove? Svelko, ima ovdje šta da nije kinijsko. Ima ovdje šta da nije kinijsko? Ima ovdje. Šta? Ima, u napoj sedma. Pilovacu, pilovacu naša doma. Ovo je napoj sedma. Ha? Ovo je napoj sedma. Još ti ga Svelko na drobiju. Svelko, gledajte vidio, ti nestao, potovario sve iz one čunke. Nisam, ali ima još. Nadrobio i on je pokupio ljudi tam, znači... Ovo je jedino meni što paše, ono ostalo... Isplazili jezike. Hajmo. Čućemo. Ne mogu ja više. Uzmimo za novo probaj, hajde. Novo probaj, hajde. Hajde, može. Prosto. Što smo brani i riđe, nudo. Ništa, hoću sam da probam ovo. Hoćeš ti još nešto, evo? Ne, sose on je tamo crno. Neću samo još to malo baci, to je to. Neću moći njegov baci. A moraš on i sose nasi to. A ne, još ti ješ. Ona sosa top ne može da... Kakve sose, ba ovo je baku. Ne volim ja puno kako se sada. Evo je Svalko. Znači joj ide ko hitno. Šta misliš, a? Znači ovo je dobro, jel? Ovo te od batka brata ovo neće. Šta je tu Svalko? Ono mi su sve jebe. Ti lajvaš, ti toka. Evo, tenzi. Sve svoje. Šta smo ti uvaći? Evo. Če znaš od? Sam. A tamo frizbir. Ja mislim da ti obori tamo na... Izgledaj. Ovo mi je zagorio ovaj pudin. Dva put njega. Če ne ješ pojas 15? Pa če ne ješ, ne. Tačno je vidi klišno njemu. Svako je kroz nos uko. A čuo ti pilđan za kao. Ne imam ni sladoli da je bovo. Nije. Sada čekaj, a? Sada ću na ovo tepio. Sada ću na ovo tepio.
peće na nama, a? Salka. Evo, gledam, ovo je. Počeli će ljudi, šta je kova tam? Propali su ono oči ko muda kroz gaće. Ne mogu s tobom ništa. I ovo gledaj, jesu na drugoj. Jesu na mrvi, ostavno gledam. Šta si gledam? Evo, evo. Ne, on sad gledam. Ima. Kako ne imam? Ne snimim. Gospe. Šta je radio? Šta si radio? Evo pispa da mu da. Evo, evo. Ti je cijelu kuglu usta stavio. Ja. Mišlim, Burani je imao u tom slavljenu. Tikve. Dobar slavljen. Evo sve kada. Vratimo se nazad. Vidimo ovo. Idi gore ravno. Pravati se, idi tamo desno iz ovoj. Skroz. Ja, ma tu moraš izvrati. Malo se sjebo, ali nema veze. Pa nije evo ti Lenar. Svaka izad mu kotić iz gepe kao še. Uvidi se, nešto će tamo kod Kineza. Nabi mu kotić, kotić na glavu. Nabi ga, svoje, odmah ga poderi. To sam ja čipsa čokolada za puta. Odvozim magistralom Haman iz Austrije. Ne znam šta je ovo pičku mata. Neka obilaznica, nema pojma. I sve ovako magistrale. Vozi se. Eto ga, stigli smo. Nedelja ne može biti bolja. Vidimo se, ćao!